Srednja škola naravno podrazumeva se da treba završiti te 4 godine, međutim nastupa period kada zaista treba naći punu motivaciju i završiti naredne 4, 5 ili koliko 6 godina da. Traje medicina, jel tako? Evo, mislim, bez neke namere da se uplašite ili već da krivo shvatite moje pitanje, ali zaista vi ste mladi, mnogo stvari ne znate, život je tek pred vama, ali da li ste zaista toliko motivisani za školovanje i koliko ste spremni, ti si malo čas rekla da si sazrela, i koliko to sazrevanje može da vam pomogne na tom trenovitom putu i preskakanja mnogih prepreka koje vam se uče? Ili je to suvišno pitanje? Pa evo, krenuo bih od toga da svo ono učenje silno, jesmo zaista mnogo učili, profesori nisu bili babaroge, kao što su nam mnogi predstavljali, jeste bilo teško nekada, na primjer, 4. godina, za mene je prošla ovako, najmanje sam učio 4. a prošao sam 5.00. Nemoj tako, zaista sam najmanje učio. A to znači da si prethodne 3 učio, bio temeljan, je li tako? Prethodne 3 sam bio i više nego temeljan. Onda sam shvatio da nije baš toliko teško. Uglavnom, mislim da je to silno učenje zapravo. Većinu stvari nismo zapamtili. Naprimjer, ne sjećam se iz hemije kako se dobija aluminijum, ali se sjećam da je postupak ogroman i tako dalje, ali smo... Ali nam je od tog svog silnog učenja ostalo to neko iskustvo, kako učiti, kako će reagovati drugi ljudi na to naše učenje i slično. Tako da smatram da će nam svo to učenje koje smo da kažem, radili tokom ove 4 godine, pomoći da se snađemo u narednom životu, odnosno u narednom školovanju. Da. Sada, Bogu hvala, imamo 101 mogućnost komunikacije sa svetom. Eto, internet je i taj čuveni Facebook nekako najprihvatljiviji među u vašoj generaciji, jel tako? Da. Da li ste imali priliku da saznate kako sistem školovanja funkcioniše u drugim zemljama, u drugim državama? Evo, počeli smo da se otvaramo fakulteti, organizuju razmenu studenta, tu su i srednje škole, i sada da li ste ikada poredili naš sistem obrazovanja ili recimo u Francuskoj, Nemačkoj, Španiji ili već ne znam gde. Koliko znate o tome? I da li ste opterećeni? To želim da pitam. Pa ja da budem iskrena, internet ne koristim nešto mnogo, nemam profil na Facebooku jer ne volim da provodim vreme u kući uz kompjuter i na internetu i da se dopisujem sa bilo kim. Ali sam navela to kao primjer način komunikacije. Pa ne znam, iskreno da vam kažem, ja i da imam priliku, ja ne bih otišla iz zemlje. Sada je to stav, ne kažem da neću promijeniti, zavisi. To je aktuelno pitanje ovoga trenutka. Ne znam, meni je to porodica, ja sam dosta vezana ovde i mislim da ko hoće može i ovdje da uspe, ko se trudi, ko je uporan, naravno da je dosta teško, ali ne znam, mislim da... Dobro, evo, Daniela je pomenula porodicu Jovene, kada bi tebi neko ponudio, ajde, da to ne shvatim opet drastično, ali da ne vedem kao primjer da imaš izuzetnu neku poslovnu priliku ili način za napredovanje karijere, porodica, karijera, šta bi bio tvoj odgovor? Dobro, naravno, porodicu, ja sam, da kažem, tvrdokorni patriota, teško mi je kad odem iz svog sela Bajše, neko drugo selo, tako da ne razmišljam o odlasku iz zemlje, makoliko god bilo teško, ostajem ovdje, jer što kažu, sunce tuđeg neba neće vas grijati, ko što vas ovo grije, gorki su tuđini zaloga i hljeba gdje svoga nema i gdje brata nije. Tako da bih ostao ovdje i razmišljam. Sad što se tiče tih ponuda u inostranstvu, opet, razmišljao sam o tome i ono, ipak me vuče nešto da ostanem ovdje. Čitavo svoje detinjstvo sam proveo ovdje i kažu gdje je zrno klicu zametnulo, onda neka i plodom počine. Voliš i poeziju? Tako da, volim i poeziju, pogotovo Njegoša, kao što je Daca rekla, Desanku Maksimović i tako dalje. Ti si sjajan mladi čovjek. Ne, mi jesmo ambiciozni, želimo da uspemo, ali... Ali u svojoj zemlji, da, ali u svojoj zemlji, jer možemo biti u inostranstvu, među tuđim ljudima, sve jeste bitan posao i stvarno, ja sam jako ambiciozna, želim da uspem. Ali nekako, ako nemam sa kim da podelim i da svaki dan neko bude tu, onda nekako... Ukoliko bismo otišli u inostranstvo, bili bismo propala investicija. Naša država je prethodnih, da kažem koliko, 18, nije 18, ali nekih 10, 12, 13 godina ulagala u nas, ulagala u naše obrazovanje. Pre svega roditelji. I naravno i roditelji. I mi sad odemo u inostranstvo i da njima donosimo korist, to je već za mene nešto
vrlo neopipljivo i neprivlačno. Dobro. Iskoristit ću priliku da vas kao mlade ljude pitam kako vi shvatate i razmišljate ovo vreme u kome živimo. Puno je dešavanja, puno je događaja, sve svašta se događa, maltene iz dana u dana bivamo nekada šokirani nekim vestima, nekim informacijama. Kako to utiče na vas i kako balansirate između vaših obaveza, druženja, prijateljstva i stvarnog realnog života koji nas ovako poklapa svaki dan? Pa, pokušavam da sve to prihvatim ravnodušno. Naravno, nekad to nije moguće. A da li je moguće biti ravnodušan na sve to? Teško, teško. Teško, ali pokušavam koliko toliko. Ako ništa isključim televizor, pa ne čujem te vesti. Ako ništa drugo, naravno, te vesti opet dopru do mene, ali pokušavam da se oduprem i da ostanem svoj. Naravno, sve te informacije ja propuštam kroz neke svoje unutrašnje filtere. Ovaj, i ono što mediji kažu, obično je 1000 puta prefarbano. Tako da je ona istina zapravo skroz negde pozadi. Tako da treba skinuti sve te slojeve farbe kako bi shvatili o čemu se zapravo radi. Tako da, da sam sklon da se oduprem toj nekoj manipulaciji koju vrše nad nama. Siguran se da je manipulacija u pitanju, ali tako? Pa ne bih vas kao novinar, ali naravno mislim da je primetno. Znači vi shvatate neke stvari, ali tako? I sigurni ste da je to tako? Pa uveren sam, mnogo. Do Beča? Može. Do Zlatibora? Može. A na Crnogorsko primorje? Može i to. I to svakog dana. Putujmo sa Fenix Toursom. Udobno. Bezbedno. Prijatno. I svakodnevno. Fenix Tours za vas. 444-622. Danijela, reci mi, koliko su tvoje drugarice zainteresovane za dnevne događaje, za, kao što rekao, još jednom nam se dešavaju maltene i sata u sat nekada? Pa, ne znam, mislim, imamo sada i taj internet gde se stalno nešto čuje, novine, televizor, i ja ujutru volim da čujem, volim da budem u toku, da znam šta se dešava, ali u poslednje vreme uopšte ne obraćam pažnju. Mislim, fokusirala sam se na sebe, na najbliže, na ono što je meni bitno, i ja ne mogu da promenim svet, niti sad da ja utičem na tu neku vest da je uhapšen Ratko Mladić i da je on, mislim, šta da radim? Svojim radom i svojim napretkom na kraju, ipak ćete najviše doprineti pre svega sebi, a potom i čitavom društvu. Mislim, to jesu stvari koje sve zanimaju, ali ne mogu da se opterećujem tim stvarno. Ali mogu i bez vas, ili tako? Baš. Dobro. E sada, po vama, koji je to najzdraviji segment našeg društva? Šta je to još što pobuđuje vaše interesovanje u pozitivnom smislu? Detinstvo. Mislim da je to još uvijek najčistije u neku ruku, ali opet vidimo da je zaprljano. Oni se sad ne igraju žmurke kao što smo mi radili, ne gađaju se loptom, nego Facebooka sa svojih 7-8 godina, to je već zločin. Da, ali ajde govorimo umetnost, sport, pa, mislim pozorište, da film. Jedino sport, taj koji nas predstavlja i koji popravlja našu sliku u svetu, Novak Đoković, vaterpolisti, fudbaleri, donekle i tako dalje. Naravno, ne pratim mnogo sporta, ali mi je drago kad čujem da je Novak zaređao toliko pobjeda, da je osvojio ovaj turnir ili onaj, tako da je. Mislim da je to jedini, da kažem,
još uvijek ne toliko isprljani deo našeg društva. Da li je dobro imati idole? Oprečna su mišljenja za i protiv. Da li treba imati idola ili treba od početka do kraja biti svoj i samo svoj? Ili slediti neke pozitivne primjere i u kom smislu? Mislim, možemo da se divimo, eto, što je on spomenuo Novaka. On širi nešto pozitivno. U svakom slučaju, ne treba ja da budem kao Novak Đoković, niti, ali on daje jedan pozitivan primjer kako se borio kroz život, kako je uspeo sam. Znači, to može svako. Ja želim da pišem medicinu, on je teniser, nemamo veze jedno s drugim, ali svakako da mi daje nadu da mogu ja da uspem. On je uspeo, eto, prvi će biti na svetu, ako Bog da. Biće. I dao je primjer da se svojim trudom, zalaganjem može uspeti. Znači, to svako od nas treba da ima negde u podsvesti. Ne mora da bude niko idol, ne mora to. To možemo uzeti čoveka iz svoje okoline koji je uspeo, koji je srećan. Može da bude uzor. Da težimo tome, zavisi. Sve je na nama. Ti ljudi ne treba da budu idoli, nego samo smernice, neki putokaz. Prosto da prođemo pored njih i da ih se setimo sa nekim lepim emocijama. I naučiti nešto. I kad je teško da znamo da može da se uspe i da... Eto. Prema znake navoda prepreka, prijemni ispit, kada sledi, da li se spremate i da li ima vreme? Pa, kraj mjeseca nisu još fiksirani datum i poučimo, spremamo se. Ja imam na prijemnu biologiju, hemiju. Pa, učim. I to je to. Pa ja ću pravo u Novom Sadu, istorija i srpski se polažu, počeo sam da učim, pročitao sam na sajtovima sad i preko Facebooka sam se konsultovao sa nekim ljudima koji su završili te smerove, hteo bih da upišem smer unutrašnjih poslova, rekli su mi da prijemni nije težak, znači imamo zbirke iz kojih učimo, pitanja su otprilike ista kao ona u zbirkama, s tim eventualno da nekoliko pitanja promene i to u smislu da odgovor na pitanje bude zapravo pitanje, a pitanje bude odgovor. Tako da sam se oslobodio te treme i to baš juče i preključe sam čitao o tome, tako da sam opušten, počeo sam da radim, negde polovina otprilike, čitao sam naravno istraživanje na tom jednom od sajtova, kaže da negde oko 37%. Da kažem, 40% učilo nekih mjesec dana pred prijemni i bili su sasvim zadovoljni svojim rezultatima, tako da ja još uvijek nisam zakasnio, tako da očekujem najbolje. Negde idete na letovanje, hoće biti prilike? Samo da upišemo fakultete i onda ćemo sigurno nešto, sad ne možemo o tome razmišljati. Prvo fakultet pa ostalo. Da, prvo, sjajno. Davno mi nije bilo ovako prijatno u razgovoru sa mladim ljudima, sa maturantima, prosto nevjerovatno, ali 20 minuta već je prošlo. Imala bih 101 pitanje za vas i opet bi vreme brzo prošlo. Na kraju, naravno, ja vam želim puno uspeha, pre svega da prebrodite taj prijemni, da nemate treme, da budete opušteni i kada krene školska godina, da ispiti, naravno, ređete jedan za drugim i da to sve bude u roku, jel' tako? A za ostalo sve na vama. Hvala vam puno i puno sreće. Hvala vam na pozivu. Hvala. Hvala.